Полония забрала. Мега чекаю. Полония добра, штрекера. На джуни експресу. Ну, який не є добра. Коніно. Можливо, що коніно. На джуни? Да, коніно. Тоніно, тоніно. Tonino, Tonino. Kakvi su... A, brate, kako ko spremi, znaš? Kakvi su... Može i ono da budu. Komercijalista, još dobro. Ja će pa da... Nisu ili ugovor. Ali ovo nisu... Ne, ne, ne. Brate, to što je njemu interesuje da ti... Naše poete su vrihnije, ne vrihnije, pa... Pa ne, dođu popraviti prvo, da nije da može da se popraviti. Ali nema šanse da te ostave pola dana bez zaborata. Ali nije mu interes, ne zašto da ti je ovaj... To! Bravo! To, ma! Bravo! Thank you.
Ispod malo je vidiš. Mata se smorio. Samo to. A šta će kad nema golman, znaš, mora. Nema. Mora neko. Pa da, kogod brani. Dobro, nije ni hteo da brani, možda ne zna, znaš, zato neće. On dolazi tvoj Čilavert. Čilavert. Vidi, Mihajlo i Rale Jaca, to su standardi za golmane. Jes, njih trojica su... Njih trojica brane i to je to. Oni su već i prihvatili. Njima nije problem. I to malo im ide, znaš. A. Za ovog mači se videlo da nije, znaš. Oba gola primio da zvesta. Znaš. Ode van gola, van stativ, ostavi prazan gola. Ne znaju ni, ne brane. Nisu za to. Ajde, Alco. Ajmo se, tuči Jaco! Šut! Ajmo, ruci, jes, bravo! Deske je za bravo! Ajde, Matko! Bravo! Ajde, sad ćemo brzo kraj. 3-2, ajde. Da, ajde. Prve otakle. Na moj sve. Ajde go. Ajde, ja se skini. Bravo. Bravo, legend. Bravo. Gotovo.
to je to. Nije, mali je odličan. Sedmica nam je sve preko gola. Ovo treba da mi damo. Ajde, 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 ajde,